ta nisam valjda prešao. Pa daj, evo me ispred tebe. Nisam valjda. Evo me ispred tebe, konju. Nisam, ne brin se, evo vidi. I pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas, ljudi moji, danas igramo GTA 5 online. GTA 5, tararararam. Lude crke sa džibrzom, tak da ljudi, možemo da krenemo odmah. Ljudi, što imam kod vas, kako ste vi? Ostavite jedan like na epizodu, subscribeujte se ako niste i pišite šta jedete. A zašto jest, ti neki, jest ti, šta radiš to? Šta ti tražiš lajkova i subova? Tako to radi, tako to radi, ja ne vedem, je tako to radi, ja? Džimljus, ako te nabijem sad pesicom u oko, neće ti se dobro. Slušaj, ovaj odjeća se tuče, ajde na livadu odmah, skinuo sam majicu, ajde dođi vam, ajde fight, ajde. Volaride Mount Juliet, tako da ljudi, možemo da krenemo. Romeo i Juliet, pa šta ja znam, pričamo gluposti obojica. A zašto daj, evo, zašto odmah checkpoint desno? Ljudi, ja sam se počeo nervirat nenormalno u ovim trkama, šta sam malo prije igrao, to nije humano, et. To nije humano, znači ja više ne mogu ove trke... Tačno, ja sam umro. Njegov klip nisam ga bombardovao, moj klip... Ne. Ne budi rasist. Ljudi, jel se vama čini ko da umire kad se smije? Ne, nije ono bilo smijanje, ono je više kao bolesno smijanje, razumiješ? Pošto sam bolestan, ljudi moji, ako ne primijetite, pošto ja primijetim i Gibros isto. Neću ti dati reakciju. A što? Čekaj. Nije zaslužio reakciju. Da? Šta? Sačekaj sam, da se skoncentrišim. Šta? Gdje, kako? Aha, dobro. Glupa trka i ova, eto, znači jedna sitnica, glupa trka, nema, ovo je dislike odmah, ljudi, napomenite me da dislikujem trku. Gibros, majmune jedan, što šutiš? Zato što si me bombardovao, eto, neću ti reći ništa više do kraja trke. Ne računa se, ne. Jel neko gledao klip? Uskoro se sprema nešto novo, vidjet ćete i sami, što mi sad izletiš ovo, vidi kao, Kasnije ću se nervio, sad idem, evo, došao sam do wallride-a, u stvari nije ovo wallride, šta je ovo? Šta je ovo, neki skok? Oh my god. Aha, uspio sam. Gibros. Ova! Uspio sam. Bravo! Ovo je point to point, koliko ima ovi? 62 checkpointa! To, mačko. Pa jeste vi normalni? Ljudi, vi koji pravite ove trke, pa ovo nije normalno. Ne, ovo je definitivno najduža trka u GTA. Malo prije smo igrali najgluplju trku. Što nisi valjda... Nisi valjda nastavio ono ravno ići. Da. To sam ja rekao, pa treba sprati samo moju reakciju. Koji si ti majmun? Možemo da nastavimo. Okej, idemo prema Mount Chiliadu, vjerovatno zato je veliko dugo. I Gibros, koliko si iza mene? 20 sekundi, pa nisi ti toliko daleko. Ne, ne. Brate, znači meni... Baguje život od ovog. A da li me zezaš, da se moram penjat na Mount Chiliad, čovječ? Da moraš da se penjaš na Mount Chiliad, zašto sam ti jak neko rekao, ima da se penješ, jel ti ja sam tu? Nikad nisam volio da se penjaš. O, dobro, penji se, penji, nemaš ti šta da penjaš. Da šut igraj, koji udar. Da penji se. Ti što si minut iza mene, što ne znaš da voziš, šta ću ti ja, ne moraš ti zavirat sad. Znači, svaki put kad zabago, ja sam 10 sekundi iza tebe, jel? Ništa već. Daj mi samo reci, ovdje ima vjerojatno neki wallride. Samo mi reci da je neki težak wallride, kao u prošloj trci. U Gibrosovoj trci. Ja odlazim, znači imam ovdje ovaj toalet papir, ima da postane mumija! Vidi šta uradi. Vidi šta... Neću se nervirat, ne, evo, riješio sam stvar. Ljudi, gdje si ti Gibros, a? Šta sad treba? Tu sam, živ sam, dobro. Dobro. Naletio čovjek, šta ću ti ja? Izvini. Nisam ja kriv. Pa ne. A de, aj reci jel fair, znači ne bombardujem te u tvojoj epizodi, u mojoj te bombardujem, šta hoš, eto, šta, haj naleti, šta je? Vidi ovo, pa de se malo da... Šta je ovo, bo? Jel vidite možda ovo? Svaki put kad padnem, ja ću ovako da dođem, eto. Ju, hoćeš to, mumija da postane? Na kraju ću postati mumija, hoću svega. Empa mumija. Na kraju mumija postajem, okej, eto, jedan sloj stavljen, idemo dalje. Dobar simpe. Pa ti impe, padni još koji put, hajde majmune jedan, padni. Jaaaj, kad, ništa, neću ništa da pričam, ljudi, evo, popio sam se, hvala Bogu, znači. Dobro, ti nemoj pričati ništa, nije problem.
Jesi se ti popio? Vidi, pa ti si za mene. Ti si za mene. Ja sam odmah iza tebi, ja sam savršen u ovim klambinzima. Odmah si za mene, odmah dvije minute, znači to je jako, jako zanimljivo. Znači... Marš, pa gdje je checkpoint, bok? Evo, 5 minuta prošlo. Evo ga, vidim nešto, da li je realno da vidim rampu? A, gdje je checkpoint? Vidim poslije ovolikog brda... Nisi valjda pro... A dole ti je, desno, desno moraš da skreniš, sjećam se tog checkpointa. Evo me, došao sam, ljudi. Došao sam na rampu. Pa ima neki bolajd nešto. Ima. Im, valjda, ja, eno vidim tamo nešto, joj, Gibros, mi ovo nikad nećemo prijeći, nikad u životu, eto, znači sad ću postati mumija iz prve, ne, nemoj preskočiti, to je to, to je to, to je to, to je to, odlično, checkpoint 1, gotovo, vidimo dalje, šta je ovo, samo neki jumpovi, nije valjda ovako sve, aaj! Šta se dešava, čoveče, dragi, šta se dešava tamo, jesi dobar, si mi dobar? Samo se... Šta je bilo? Ja, mota se u mumiju, jel tako? Jesi lep, Impe, jesi lep, svaka bi te cura poželjala tako mumijestoj. Kad joj kažeš, kad joj kažeš, neotpakovan sam, uzmi me. Neotpakovan sam. Vidji ovo! Jel mene neko zajebava ovdje? Impe, da znaš šta se trenutno dešava. Šta se dešava? Jesi, evo, kližeš se. Neogradao patke sam se okrenuo i počeo da klizim i... A, isto mi se to desilo, isto mi se to desilo. Ja kao da ne restartujem. Ali ne možeš, ne možeš, nema šanse. Znaš šta ličim, a? Nemam puna, da vidim. Odličan sam, odličan. Dušo, neotpakovan sam. Trenutno sam otpakovan, ali na kraju ću biti neotpakovan. Opušću se samo. Okej, evo ga, wallride. Daj mi reći samo da ću opet da pa... Šta je bilo? Po tvojoj reakciji očekujem da je wallride gori od onog mu... Ljudi obazno, pogledajte moj epizodo, znate? Znači mi smo se... Ljudi, da vi znate koliko smo se mi mučili oko onog wallride-a. Pa vi bi umrli. Vi bi tačno umrli. Znači ja sam se oznojio. Moji pazusi su goreli dok sam ja ovo radio. A Impes, ti živ, ja ne znam, ne čemu. Živ sam, samo polako, opušteno. Ma, opušteno, opušteno. Kad ti bacim jednu bombu u šupak, opušteno. Tu sam ja, ne brin se ti. Okej, okay, idemo sad ljudi. Spremni smo. Jo, majko. Evo me na wallride-u, ne mogu sam da pričam od ovog. Okej, okay, idemo dalje. What? Dobro, ne, nije! Ne, nemoj. Direct. Šta je bilo, kakav je wallride? Pa ovo nešto lagano, bro. Lagano, ne mogu sad ljudi. Zapamtit ću, ovaj sloj, Gibros je došao do mene, moram se sad znači. Hajmo sad. Ajde, možeš ti to. A, ne mor, ne, nemoj tako. Ne. Dobro je, dobro je. Jes, lagano, boga mi. Okej, dalje, to je to ljudi moji, to je to, uspio sam. Jesam, jesam. Oh my god, idemo dalje, znači jedan sloj mi osudat stavim. Dobro, to sam zapamtio, idemo dalje. Oh my god, ne. Dva sloja, hajde nema veze, dok Gibros dođe do mene, ne mogu ja staviti ta dva sloja. Kako ću sad? Ovako ću, samo sekund. Okej. Dobro. Stavljam, nikakav problem nije. A, ode. Znaš šta ću da ličim, na kraju pojma nemam. Ma dobar si, dobar, lep si, svaka devojčica ta hoće, vidim ja odmah. A, pa ne vidim ovako ništa ljudi moji, čekaj. To! Ja nekada ne dobijem DNF bull. Došao sam, šta, nisi valjda prešao? Pa da, evo me ispred tebe. Nisi valjda! Evo me ispred tebe, konj. Nisi, ne brin se, evo vidi. Bitno je samo malo da vidim. E, prešao sam! No, ono, čekaj, evo, da čujete šta pričam, idemo sad, hajde. Moram se ovako okretat, pošto ne vidim baš dobro se. Ne! Dobro je. Ne! Gdje treba? Aha, ovdje. Nije dobro. Ako, da mogu i da dišem. Gdje sam? Nemoj, to ti ne treba. To ti ne treba kad ti kažem ja. Ljudi, aš da se ugušim. To! Dobro je. Čekaj, gdje je checkpoint? Gdje je checkpoint? Nemoj. Aj! Ušlo mi je u oko sad. Voda mi ušla. Šta? Dobro, uspio sam, to je to. Pa gdje sam ja, bok te? Gdje si ti, jesi u zraku? Ja. Tako, to je pametno.
Jako pametno. Idemo sad ljudi, to je to, uspio sam napokon. Riješio sam ovo. Koliko još ostalo checkpoint? Još malo checkpointa. Odlično. Dobro. Gdje sam se zakucao? Jo, jede mi gepek. Oh my god. Pa ne! Čekaj, neću da eksplodiram, ne. Oh my god. Šta si uradio? Budalo jedna. Postao sam mumija. Eto šta sam uradio. Vidio ovo. Ne vredi više ljudi stavljati, pošto evo stavio sam dosta, vidite. Te se gore malo. Tako, idemo, ajde ne mogu ovaj obični lud da priđem. Aaaa, vidi cilj! Nije valjda! Jes tu? Molim? Ha? Gdje si ti, Žilos? Nisam ja ništa. Ne! Ne! Jel mene ne? Pa! Promašio sam! Jajso! Žuri, nemoj da si me bombardovao. Ne sad, da me... Iskočio sam! Dobro je! Ne, nije dobro, nije... Oh my god, ljudi, ovo nije realno, ovo nije realno. Hajde sad impe, sad, možeš ti tu, sad. Yes! O ne, brate, ne neću digam, koji si peder, bokte. Au, brate, dobro. Čekaj, znam neću, nije prijeć. Vidj, paus. Ajde impe, hajde. Šta ti radiš? Šta ti radiš, dečko, sa svojim... Vidj, ja padam, budala sam. Životom! Thank you, my god, hvala ti bože, prešao sam napokon. Thank you, my god, yes, Engles, čovjek 100%. Nećeš, valjda. Neću. Evo ti, Gibros, izvoli. Baš me zanima šta se desi kad ovako snimam oko mikrofona, da li me lošije čujete i da li ima... Kako me sad čujete, ljudi, a? Je li ima onog... B. Evo vam je najbolji noise filter. Čuj noise filter. Pop filter. Okej. Odlično, ja uspio sada uvedem skin sa sebe. Ja impe postao mumija, ne vjerujem. To ti, Gibro, šuti, šta je bilo? Krivo tako. Ništa, dobro. Prešao sam što je najbitnije, ljudi. Idemo na sljedeću trku. Evo ti jedan like, sviđa mi se trka. Nije loša toliko. Nije ni dobra, ali vidi ostalo još. Vrš. Idemo na sljedeću trku. Old school wall ride! Gibros, da li si spreman? Samo mi to reci. Neću ti kažem, čelavi. Da li si, znaš, Gibros malo naljutio zbog onog DNF u prošloj trci? Ne, dobro, super, bravo, čestitam ti na pobedi. Ali, ovi, kako se zove, ti si jedan smrad. Ne trebaš možda tamo, Gibros. Pa ljudi smo se dogovorili da ga u njegovoj trci znači ne bombardujem. Ali ja nemam bombe. Nije zanimljivo kad ja nemam bombe. Pa kupi, ko ti je kriv? To isto kada kažemo hajda snimamo GTA. Neću, naljutio sam se što nećeš ti. Nemam GTA. What the fuck. Dobro, ja spreman znači. Na ovoj trci vidim da ima već dosta zanimljivih stvari. Tako da sam spreman znači, baš sam ono jako sam spreman. Okej, znači, jel ovamo trebamo? Trebamo, jest, to je super. Idemo sad, ljudi. Let's go! Gibros, jesi ti iza mene? Jesi, logično da jesi. Da. Ne! Jebo, bip. A, ne eksplodira. Šta je bilo? Znaš koliko me je odbacilo. Odbacilo te? Ne, kaj treba da te odbaci? Idemo sad. Jao, šta je ovo? Šta je ovo? Ja ne vidim gdje sam, bok te man. Ja ne vidim isto gdje trebam i šta trebam da radim ovdje, bukvalno. Ali nema veze, bar nema da se godinu dana moramo zaletiti. Bar je odmah tu. Ovo treba u first personu izgleda. Ovo definitivno treba u first personu. Ne može, moraš to. Misliš? Da, moraš. Moraš, definitivno. Ovo ako ne vidiš, bukvalno ništa. Znači vidiš samo svoj volan, ostalo ništa. Tako da nema šanse, idemo ovako mi. Prešlo govno! Vidio ovo svega, ljudi, pa ili mene neko zeza?
Jel mene neko... Šta je smiješno? A, eksplodira mi auto. Džibros! Šta je? Pa govno jedno, ne govoriš ništa! Šta treba da kažem? Jesi bezobrazan! Točno si bezobrazan da ne postoji bezobrazniji lik na ovom svijetu, eto. Eto, to ti mogu samo reći. Tačno to, tačno to. Vidi, eksplodirao si. Ovaj... What the fuck? Šta? Čekaj. Nemoj da me zezaš. Ne! To ti ne treba! Halo! Idemo, hajmo ljudi, možemo mi to. Prelazimo definitivno, nije, možemo mi to. Hajde. Nećeš. Nećeš. Oh my god! Nećeš. Rec, dragička, ne treba još ništa da... Sram te bilo, vidio je bug kojeg je iskoristio i nije htio da kaže. Tačno si bezobrazan. Ništa ljudi, to je to što se tiče ove epizode, ja... Znate već, ja uvijek sam prvi, tako da ono, nema loke da mene Džibros pobjedi, to se ne dešava uopšte nikad. Evo, jedan like za trku. I da, mi se vidimo u sljedećoj epizodi, ostavite jedan veliki like i veliki share i subscribe i posjetite Džibrosa i to je to. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi, ja do tada lijep pozdrav i čao. Vidi ga lefto. Reci čao, majmune jedan. Majmune. Govno jedno. Reci čao ljudima. Sad svi u komentare Džibros govno što neće da kaže čao, eto, svi.